U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove. Kad vas jednog dana pohvatam, kad vas ulovim. Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Zimskih mi cipela. Izgleda da smo sleteli na južni pol. Volela bih da nam sletanja nisu tako naporna. Izgleda da sam ja prošao prelepo. Vraćaj se, kradljivčo ogledala. Jadno moje ogledalo. Jadan ja. Više neću moći sebe da pogledam u oči. Ne brini, Licko, smislit ćemo nešto. O, molim te, nemoj da praviš talasiće, Gricko. Skoro da mogu da vidim sebe u ovoj čorbi. I to mi je neka čorba. Nemamo drva za potpalu, pa čorba od graška više liči na ledeni čaj. O, kako si mogao, Gricko. Razbio si mi jedinu nadu da ću opet ugledati tužnog sebe. Licko, nad prolivenom čorbom se ne plače. Zašto ne pokušaš da se ogledaš u okeanu? O, naravno. Čitavo more mene. Ovo ne ide. Talasasta kosa može da bude privlačna, ali talasasto lice nije za mene. I odakle to divlje crvenilo? To je onaj dvobojni nevaljalac. Dalje od mene, krilati ludače. Hej, pazi! Izvini, Kefalo, samo sam... Smiri se, Licko. Imam rešenje za tvoj problem. Našao si još jedno ogledalo. Još bolje. Napisao sam za tebe jednu vrcavu knjigu samopomoći, koja se zove Izborite se sa katastrofom na Kefalov način. To sam ja! Naravno da si to ti, zato sam je i napisao. Ne shvataš. Vidim sebe u tvojim naočarima. O ne, to je onaj dosadni pingvin. Pingvin, štrumfuj se ko može! Moramo uzeti te dragocene naočari. Jao! U pomoć! Beži, Kefalo! Ta mala zver je poslala svog oca na nas. Nadam se da ćeš uskoro poređati vremenske kristale, veliki Štrumfe, smrzavamo se. Boga mi, i gladujemo. Bebo, tvoja zvečka je tako sjajna. Mogu li da je pozajmim? Sram te bilo, Licko, uzimaš bebinu zvečku. Samo mi se učinilo da vidim nekoga ko mi strašno nedostaje. Mene. Licko, stvarno si dosadan. Pokušavaš da vidiš svoj ocijaj u svemu. Štrumfeta je u pravu, Licko. Zdravo. Zar ne možeš malo da se strpiš dok ti ne nađemo drugo ogledalo? Dobro, veliki Štrumfe. Naravno, moj novi odraz nije savršen, ali morat će da posluži. Ipak je kristalno jasno da sam morao da pozovim jedan kristal od velikog Štrumfa. Je li ovo nekakvo čudo? Šta je veličanstveniji od milion mene?
Mora da me tamo neko voli, a ja volim vas. Dobro, moji mali štrumfovi, hajde da se izbrojimo. Uskoro krećemo. Ne daj da me uhvati, deko! Hoće moje naočare! Štrumfa tuti, ovaj mladić ima mnogo čudne ideje. Kuku, meni to je beba. Ali okrenula sam leđa samo na sekund. Dovoljan je sekund da beba dospe u nevolju. Hvala Štrumfu što je ovaj mali pingvin tu da izvadi bebu iz vode. Kad smo kod pića, prijao bi mi fini topli kakao da smirim živce. Veliki Štrumfe, moramo brzo da prebacimo bebu u zemlju u kojoj ćemo moći da založimo vatru. I nađemo travke za kašanj. Samo mirno, moji mali štrumfovi. Treba da ubacim još jedan kristal i krećemo na put. O, 100 mu štrumfova! Nedostaje jedan od kristala. I Licko nedostaje. Pitam se. Kakva lepota! To je više nego što jedan Štrumf zaslužuje. Kad bih samo mogao da delim sebe. Kuku, meni, zaboravio sam na vremenski kristal velikog Štrumfa. Nadam se da se nije mnogo naljutio. Mrštenje stvara bore na licu. Bolje da mu odmah odnesem kristal. Zbogom svima meni! Raskidi su teški. Evo vremenskog kristala koji sam pozajmio, veliki Štrumfe. Izvini što me dugo nije bilo, ali nisam mogao da se odvojim od prirodne lepote te pećine. Natrag u kamp, moji mali štrumfovi. Ovaj led nije siguran. Dobro, štrumfovi, držite se. Požuri, veliki Štrumfe, bebi je sve gore. Tako mi Štrumfa, to nije bio vremenski kristal, to je ledenica. Licko? Nemoj da se razbesniš. Mora da sam uzeo pogrešni kristal. Bolje da požurimo natrag u pećinu i nađemo pravi, pre nego što se ledeni breg raspadne. Ne znam kako sam mogao da napravim tako strašnu grešku, veliki Štrumfe. Veliki Štrumfe, svi kristali izgledaju isto. Kako ćemo naći naš vremenski kristal? Ne znam, Licko. Bolje da nešto brzo smislimo, jer se ovde mnogo trese. Imam odličnu ideju. Daj mi svoje naočare, Kefalo. Štrumfovi i porodica pingvina hoće moje naočare. Apso štrumfno odbijam da... hej! Izvini, Kefalo, nemam vremena za raspravu. Beba je gore iz minuta u minut. Ako upotrebimo stakla kao lupu, možemo da istopimo led sunčevim znacima i da nađemo naš vremenski kristal. Svaka čast, kuckalo. Hajde da se bacimo na posao. Kuda ideš, Kefalo? Šta da gledam? Ništa ne vidim bez naočara. Neka neko pomogne Kefalu da bezbedno izađe napolje. Odlično, samo mi je to trebalo. Vodič Trumpić. O ne, to zvuči kao onaj ludi pingvin. Hej, Trumpiću, šta to radiš? Ne ostavljaj me sa ovom čaknutom pticom, u pomoć! Stoj, Trumpiću, stoj! Tako se koristi glava, usta, Trumpiću. Trumpić je našao kristal. Štrumfa, Lulu, bežimo odavde dok se pećina nije urušila. A do tada sam već napisao svoju prvu knjigu i smatrali su me najgenijalnijim štrumfom svoje generacije. Wow!
Šta se to štrumfuje? Beži! Beži, beži! Kačite te! Štrumfovi u pomoć! Držite, hvala! Ja! Morao sam još jednom da vidim veličanstvenu panoramu mene. Žuri, požuri! Brzo! O ne! Ako budem morao da plivam, koža će mi se smežurati kao suva šljiva. Evo zveri koja mi je izgubila ogledalo. Beži, beži, beži! U pomoć! U pomoć! Štrumpf može da promeni mišljenje, zar ne? Jel' tako? Ajde, požuri, Gricko! Ajde! Ova ledena voda je za ptice. I hvala Štrumpfu što je tako. O, beba već izgleda bolje. Ali treba joj toplija klima. I toplija hrana. Još malo i završio sam. Uz malo sreće, beba će biti kod kuće u svojoj kolevciji pre nego što kažemo... Znao sam da ćeš svratiti da čuješ sljedeće uzbudljivo poglavlje mog života. Sve sami kritičari. O, jadan li sam ja? Ne plače, mlade štrumfe. Šališ se. Ako sakupim dovoljno suza, možda ću vidjeti bar delić svog odraza. O, već sam ti zahvalio što si mi spasao život. Ali život nije vredan življenja bez mog ogledala. O, Štrumpfa mu nebeskog. Doneo je moje ogledalo. A znao sam da sudbina nije tako okrutna da nas razdvoji. Večno ću ti biti zahvalan, divni krilati anđele. Krećemo, moji mali Štrumpfovi. Dok viorim kroz prostor i vreme, jedno uvek ostaje isto. Ovo veličanstveno lice.